Vladimire, ja većeg glupsona u životu nisam upoznala. Evo, kunem ti sa životom. Da je ovoliko detko glup, to mi nije jasno. Da ne razume nešto, to mi nije jasno. Što si njemu žališ, ja? Šta ti njemu žališ? Vlado. Zato što mi Vlado ovde kao brat, kao drug, šta te boli kurac? Možda nešto ne smije da se kaže. Jediš to, ne jediš šta se ne jede i ćutiš. To možda se namerno rekao da ne bi jela. No šta da je? Šta je ovo, Vlado, možeš da kaži mi? Vlado! Pozdravio te Nikolo Rozović, to sam zaboravila da ti kažem. Bio je ovde, kaže da ste najbolji drugovi. Pa ćeš učeo samo da spavaš. Pa on kad te pozdravio Rozović pa... Pa šta ima loš u tome? Rekao mi da te zna. Nikad čuo. On je rekao da tebe zna. A Boro, kakav je Rozović momak? Kako ti je normalan? Nije fin, nije kulturan, nije lep. Ne znam da li je lep, kulturan kao, jes. Vlado, kakav je Rozović momak? Ako večera spavam, sama spavat ću zauvek. Sad, kako da? Da. Mene ćeš ti da ucenješ. Ne, ti ćeš ovde da mi prodaješ inteligenciju, glupci, ne razumeš po gestikulacijama lica šta mi Vlada kaže. Sve razumem, apsolutno. Pa ako razumeš, onda si debil. Da. Još veći. Da. Da. Da nam stoka željnica svega. Šta si rekao da sam stoka? Željnica. Ja sam željnica. Svega. Svega. Da. Šta te briga da li ću ja da jedem? Šta te briga, jedi. Trener. Trener si ti kao što sam ja bi brio tekreka. Vlado, ne smaš nisikim da podrogaš neke zdravu hranu, ja znam da bi mi ti dao. Evo i ova dva, što, to bi se smršala si mnogo, nema to 20 kila. Jel te nije smuto da ti devojka ima 90 kila, a ti 50? Da. Pa, eto tebe treba da sam ne treba. Pa jel tebe nije smuta? No. Pa ti si s tom velikom. Ja sam atletski građan. Ti si atletski građan, ti. 1,90, 96 kilograma. 96, ja mislim da imaš 56, majke mi. Ako ti imaš 96 kilograma. Jedi, prijedi se, tako uzmi ova dva mrčeta. Što? Što? Dođi, pojedi ova dva. Je li ima neko još nešto? Gladan je... Da, ja nemaš veliko još nešto. Ne, hoćeš makarone da ti daj? Daj mi nešto slatko. Prijedi. Hoćeš makarone? Moje mi se... Prijetno. Hoćeš još ozbiljno te pitam? Ne. Lepo te pitam. No, ja prepreo sam se. Beš se prea. Ti gladna, jel? Da, gladna sam. Ti malo? Malo mi je. Ja. Pa dosta ti je to. Nije mi dosta. Sad ću makarone da skuvam. I jaja da ispržim.